Prvo da vam se zahvalim svima što ne pijete kafu negde u nekom kafiću, nego ste došli na ovaj panel nekako s proljeća 2015. Pozdravit ću moje drage goste i zahvaliti njima za jednu drugu stvar, što su 1. maj, praznik rada, pristali da provedu radno, dakle ne šetkajući se po nekim drugim lepim destinacijama. Iako verujem da apsolutno ih poznajete, red je ipak da ja iščitam sa tačnim funkcijama, tako mi je rečeno da moram da uradim. Dakle, počet ću, Marine, od tebe. Marin Šimurin, generalni direktor Grey Worldwide Belgrade, Ana Ristić, direktor marketinga Hipotekarne banke u Podgorici, Beba Dragić, direktor korporativnih komunikacija B92, Marija Karan, direktorka prodaje Prve srpske televizije, Ana Kovačević, direktorka marketinga Delta Food Processing i Ana Marković, digital manager Adria Media Grupe. Ono što bi imalo smisla posle svega ovog što je Predrag rekao, je sledeća stvar. Ja ću se truditi da budem precizna. Na sve to što je Predrag izneo, Savet za borbu protiv korupcije, radeći izveštaj o vlasničkoj strukturi i kontroli medija, što mu je bio zadatak, ali nas to ne interesuje, između ostalog utvrdio je na dan 30. juna 2014. godine da je registrovano 1319 glasila. Od toga 711 štampanih medija, 237 radiostanica, 208 internet glasila, 130 televizijskih stanica, 20 servisa novinskih agencija, 9 sredstava javnog informisanja, 4 elektronska izdanja. Možda su se ovi podaci i sigurno jesu umeđu vremenu izmenili, međutim ono što se nije izmenilo jeste da ova zemlja Srbija, kako bi se to reklo, ima najveći broj medija po glavi stanovnika. Da li je to dobro, da li to nije dobro, to ćemo pokušati sada vidimo. I moje prvo pitanje je za Mariju Karan, s obzirom da je to komercijalna televizija, tako je napravljena, vrlo ste uspešni. Sve ovo što je Predrag rekao i ovo što sam ja iznela, može se u jednom trenutku napraviti presek u onome što je kriza. Trezveni ljudi su davno rekli da u ovoj zemlji kriza zapravo i nije kriza, nego da je pravo stanje stvari. Kako tebi izgleda ta činjenica, taj stav i ova situacija u oglašavanju, dakle, ovog proljeća 2015. Dobar dan. Evo ovako, pošto ja prva počinjem. Ja bih da kažem da, mislim, meni je teško pričam o krizi, zato što mi smo u krizi već nekih sigurno 5 godina, a pre toga ništa nije bilo nešto spektakularno bolje, odnosno tek smo krenuli da se razvijamo. Mi sad u ovom trenutku imamo neko stanje šoka na tržištu, to više nije samo kriza, zato što smo mi sami sebe doveli u tu situaciju. Mi smo malo komotno se ponašali u tim kriznim godinama svi, i mediji, i klijenti, a i agencije, i nekako je svako tu gledao samo svoj ćar. I malo smo zapustili to tržište i nismo ga napravili boljim, nego smo u ovom trenutku učinili da televizije su i dalje najmasovniji mediji, mediji sa kojim postižete najbolji ovaj efekat svake kampanje, ali je paradoks da svi žive od te televizije. I klijent koji traži nižu cenu i agencije koje gledaju kako da zarade kroz taj medij, a niko ne vodi računa o televiziji. Odnosno, mi smo jedna televizijski razmažena publika, mi smo našu publiku naučili da gleda samo kvalitetan program, onda smo našim klijentima nudili kvalitetan program i svaki dan se traži od televizije da nešto novo i kvalitetno napravi, a niko neće to da plati. A svi hoće od te televizije da zarade. Tako da nije ni čudo što imamo porast interneta, jer televizije više ne mogu da isprate taj kvalitet sadržaja koji se traži. Promenila se i konzumacija samih medija, pa sad se apsolutno samo prolazi dobar sadržaj i imamo te nove generacije koje su mnogo više na internetu. Ali ono što je problem jeste da para nema i da bez obzira što imamo rast interneta,
nikada se nije desilo da taj pad u televiziji ili u nekom drugom tradicionalnom mediju bude ispraćen rastom, tolikim rastom u modernim medijima. Tako da ja pored sebe imam Marina koji je dosta dugo na ovom tržištu i jako dobro zna potrebe klijenata i potrebe i agencije i mislim da smo svi sad nekako došli u situaciju da moramo malo da redefinišemo te odnose na tržištu, ali imamo jednu otežavajuću okolnost jer nismo složni. Prvo mediji između sebe, svako je čekao svojih 5 minuta da zaradi neke sitne pare i nije mislio na budućnost, a nisu složeni agencije jer su se one borile za klijente tako što su nudile nešto što svakako ti klijenti ne zaslužuju, tu konkretno mislim na izuzetno nisku cenu. I time smo svi nekako ugrozili funkcionisanje ovog tržišta. Tako da ja mislim da pored toga što je kriza, smo mi doprineli da ta kriza bude mnogo dramatičnija i veća i da u ovom trenutku nemamo baš jasnu situaciju ni mogućnost da se iz nje iščupamo tako lako. Pa to sad meni daje šlagvor za jedno drugo pitanje koje ću Ani postaviti. Ja se izvinjam, imam 3 Ane u panelu, dakle Ana. Pomenula si nešto što nisi možda jasno i drastično imenovala, ali ja ću to se usuditi da kažem. Tuča oko klijenta, tome prisustvujemo, znači, godinama unazad. I čak bi se moglo parafrazirati iz onog čuvenog filma, bez ikakvih loših primisli, da zapravo sve liči na malu baru punu krokodila. To, naravno, klijente stavlja u nekom trenutku ili u nekom domenu u relativno finu poziciju. Dakle, za iste pare ili za drastično manje pare, možemo čak licitirati jel, kako je to išlo nizbrdo, on je u situaciji da traži mnogo, mnogo više. Pitanje koje zapravo tu i tamo neko odgovori, ja kao čovjek iz medija, evo, pitaću to, da li kad sednete za sto, klijent, agencija, mediji, istraživača nemamo, on je bolestan u ovom trenutku, ali dobro, da li vama padne na pamet, da li ikome padne na pamet da zapravo to srozavanje, devastiranje može u jednom trenutku da ugrozi kompletno medijsku scenu? Da li to ikome prođe? Evo, Marin vrti glavom, ali ja sam tebe pitala. Dobar dan. Svakako prolazi nam kroz glavu na prvom mestu da je kriza koja nas je zadesila, kao što Marija kaže, koja traje već godinama, nije to pitanje da li će ona ugroziti medijsku scenu. Ona ugrožava našu zemlju i svaki činilac koji učestvuje u bilo kom biznisu svestan je toga. To je nešto što je naša realnost. Mi imamo danas situaciju, znači da ne postoji ekonomski analitičar, ne postoji ekonomski forum, bilo da je u pitanju globalno ili lokalno viđenje koje predviđa, osim jednog čoveka, pozitivan scenario za razvoj bilo kog ekonomskog parametra u Srbiji u naredne 4 godine. Znači ono što nam se dešava ove godine, što se dešavalo i prethodne 2, i ono što je u stvari negde nastalo po završetku tog organskog rasta koji se završio 2008. godine, jeste činjenica da u bilo kojoj oblasti poslovanja mi se srećamo sa tom situacijom da je sve više učesnika koji treba da podele jedan isti kolač. Ili manji. Znači, ili manji deo, manji ne, kolač. Manji kolač, čak i da je isti, sve više učesnika koji treba da ga podele. Da bi gledali celu priču, mi moramo, činjenica, da sednemo ovako za svi za jedan sto i da pronađemo šta je to zajednički interes i šta su to stvari o kojima moramo svi zajedno da brinemo. Znači, ako gledamo sve biznise u ovoj zemlji, sve je manje proizvodnje, sve je manje plasmana usluga, sve je više puke trgovine, kategorije u kojima mi svi pokušavamo da proizvedemo, plasiramo i naplatimo naše proizvode, dolaze do toga, suočavaju se sa dramatičnim padom. Znači, čitava priča tu počinje. Ako su pale sve FMCG kategorije, ako su pale frekvencija konzumacije, ako je pala potrošačka korpa, ako je pala frekvencija kupovine, mi ne možemo da pričamo posledično tome o rastu medijskog budžeta.
Pritom, ako sagledamo opet tu situaciju, znači da je ključno, svi mi plasiramo neku robu i usluge koji treba da kupe isti ti konzumenti koji su zapravo i konzumenti medija. Znači, mi možemo preko tradicionalnih i digitalnih medija da kreiramo awareness i da kreiramo vrednosti našeg brenda, da ispričamo priču koju želimo da ispričamo. Pritom to je jednostrana priča, znači možemo da kažemo i možemo na tom polju u svesti potrošača da se sukobimo sa našim konkurentima. Međutim, ono gde se dešava stvarna bitka za sve proizvođače, u robi široke potrošnje posebno, jeste retail tržište. I to je ono, ako pogledate sada kako se taj medijski budžet preraspodelio i ko zapravo troše više, to su ti retaileri. Znači, oni troše više iz prostog razloga što su oni postali naši pravi kupci. Mi kao proizvođači, Mi kao kreatori brendova zapravo pare moramo da potrošimo na prvom mestu da bi se našli na toj polici, drugo, znači, pojavio se taj trend shopper marketinga gde bez obzira sa kojom idejom vi izađete iz kuće, iz fotelja gledajući TV reklamu, sa kojim brendom izađete u glavi, vaša odluka kupovine dolazi se ispred te police. Ako nismo na polici, ako nismo po dobroj ceni, po prihvatljivoj ceni, mi nećemo biti ni u konzumaciji. A znamo svi, znači radimo za tu prodaju, a ne za fenomenalnu kampanju koja će dobiti nagradu. I to je nešto što je prosto promenilo čitavu priču o tome kako moramo da sagledavamo sve činioce koji vode do medijskog tržišta. Super, sada je pravi trenutak da drugu Anu pitam da li je slično, isto. Ja ću moliti, ima jedan slajd. Više, ok. Dakle, da li je isto slično, još gore, još bolje, kako je u Crnoj Gori? Evo ovako, ja se izvinjavam, ja ću stati ovako da bih bolje prezentovala. Dakle, meni je ideja bila da vam što bolje predstavim crnogorsko tržište, upravo da biste videli koje su možda mogućnosti da svoje digitalne biznise možda prebaciti na crnogorsko tržište. Dakle, digitalna Crna Gora, totalno oglašivačko tržište u Crnoj Gori iznosi 10 miliona eura, koje kad uporedite sa Srbijom zaista izgleda malo. Ali suštinski ovo je situacija koja se nije menjala u Crnoj Gori od 2005. godine. Ja bih se usudila da kažem da je možda crnogorsko tržište malo realnije. Dakle, nema velikih promena u tome koliko iznosi total advertising tržište. Ovde je jako zanimljivo da digital iznosi samo 7% od ovog ukupnog tržišta. Takođe, out of home iznosi 22%, što je najveći procenat, ja mislim, ne u regionu, nego u Evropi. TV takođe, naravno, uzima primat. Print. Dešavalo se da je digital rastao u odnosu na print, odnosno na uštrb printa, to svi znamo. Moja neka lična konstatacija je da je to veliki problem. Prvo, možda su oni koji nude digitalni sadržaj bili malo manje spretni i nama pogrešno predstavili mogućnosti digitala i mi smo uzimali nešto na uštrb nečega, a potpuno je pogrešno. Dakle, mi smo dobili jedan novi alat za koji smo budžet uzimali od postojećeg budžeta. Problem je što digital jednostavno treba da posmatramo kao novi alat i da obezbedimo nove budžete. Ne da uzimamo na uštrb printa, TV-a, out of home-a, prosto digital je nešto što je posebno jedan novi alat i mora da postoji poseban budžet koji će biti dodatni u odnosu na one budžete koji se troše. Odnos Facebooka i Twittera. Dakle, ja sam vam inače stavljala sve neke informacije koje mislim da će vam biti, koje su drastično drugačije i koje će vam biti korisne da shvatite kakvo je tržište u Crnoj Gori. Preko 50% stanovništva ima Facebook nalog, a samo 11.000 korisnika Twittera. Dakle, apsolutno na nivou zaista prosto nemerljive su razlike. Zašto je to tako u Crnoj Gori, ne znam, ali eto, ovo je egzaktna informacija. Koliko često koriste internet? 43% ljudi ne koristi internet. Kada se ovo uporedi sa informacijom da preko 70% stanovništva ima uveden internet u domaćinstvima. Dakle, nešto tu nije u redu. Idemo dalje. Mobilni telefoni. 94% stanovništva ima mobilni telefon. Neki verovatno i po više uređaja od jednog. 70%, dakle preko 70% smart telefona.
ako se nadovežem na informaciju koju nam je Predrag dao, vidjet ćete da je ovo procenat koji je veći od evropskog proseka. Dakle, Crna Gora je lider u korišćenju smart telefona, gde prednjači Android platforma koja je jeftinija, opet vezat ćemo i to za platežnu moć stanovništva. iOS platformu koristi samo 9%. Tu bih dala jedan primjer da, pošto sam ja skoro došla na crnogorsko tržište i jedina moja šansa da shvatim sa kim radim, kome se obraćam, jeste bila da se obratim Ipsosu i da izvršni direktor Ipsosa postane moj najbolji drug, da se stalno sa njim da komuniciram, da ga zapitkujem šta kako, i on meni kaže, ok, šta ti koristiš, ko koristim iPhone, ok, jel ti znaš nekog iz svog bližeg okruženja ko koristi Samsung? Ja razmišljam, pa ne znam. Super, ti spadaš u 9% stanovništva i sve što je tvoje subjektivno mišljenje i tvoj subjektivni stav smatraj pogrešnim, jer ti si velika manjina. Dakle, ovo su neki podaci koji uvek nama, koji odlučujemo, koji smo na pozicijama, gde se odlučuju, mnogo mogu da znači, jer moramo da shvatimo prvo gde smo i mi lično, profesionalno, i koliko mi zaista možemo da razumemo tržište, a koliko treba da razgovaramo sa agencijama, sa medijskim kućama, sa istraživačkim kućama. Da li ste kupovali nešto preko interneta u poslednjih godinu dana? Dakle, ovo su sve podaci za 2014. 86% ne, samo 14% da. Od ovih 14% uglavnom su kupovali knjige. Obrazovna struktura. Ovo je poslednji slajd moj u predstavljanju crnogorskog tržišta. Slična je situacija obrazovne strukture kao i u Srbiji, odnosno kao i na regionu. Šta je problem? Dakle, konstantno stvaramo neke sadržaje, proizvode, svi u ovom lancu, dakle svi koji sedimo za ovim stolom, po znacima navoda, stvaramo sadržaje koji su usmereni ka onima koji su nama slični, koji razumiju, dakle, programeri stvaraju sadržaje sa što više funkcija. To naši kupci ne razumeju, njima to nije potrebno. Dakle, imamo dva segmenta kada se obraćamo našim konzumentima. Prvo, moramo da znamo ko su oni, dakle, fenomenalno izlaganje Ive pre ovog panela, moramo da znamo ko su naši kupci, da bismo znali kako da im se obratimo i šta oni mogu da prihvate. Drugi segment jeste da izdvajamo budžete za edukaciju tih istih klijenata, kupaca, da bismo mogli da povećamo i budžete i potrošnju i mogućnosti, dakle potpuno moramo da odvojimo jedan budžet za edukaciju da bi ljudi mogli da koriste sve te alate. Hvala. Hvala Ana. Marine, ovo je sad vaš trenutak. Dakle, srećom na netu je sve merljivo, podatke neke imamo, znam da nisi zadovoljan kako ih analiziramo, kako ih koristimo. I suštinski moje pitanje glasi, znači, to što imamo od podataka, kako stoji u korelaciji sa našim znanjem generalno o oglašavanju na netu, digital oglašavanju. Ja znam da si ti veliki zagovornik da treba edukovati, da je puno predrasuda, pogrešnog tumačenja, lažnih gurua i tako dalje. Te molim da nešto prokomentarišeš i kažeš šta da radimo. Pa prvo otkažite ručak. Ovako, ovdje se priča o krizi. Sad ja sam ovako prilično star čovjek, pa mogu da vam kažem da te priče o krizi traju od 1980. godine. Tako da smo mi već u neprestanoj krizi 35 godina. Vole bi da me neko ispravi, ali ja mislim prvo je bilo program dugoročne stabilizacije sa ovom posle Titove smrti, pa je onda godinu dana je bio... To od Milke Planinc kreće još. Jes, da, bio pamtim. Mislim, pred rat je, kako se zove, bilo pokušaj neki za ekonomiju, pa onda je došao rat, pa je, znači, to što smo mi imali pauzu u krizi 2-3 godine, to je zato što smo uhvatili malo tog boljitka između 2004. i 2007. Tako da to što smo imali 3 godine pauzu u krizi, ne može da kaže da smo sad u krizi, to jest mi imamo krizu već 35 godina. A zašto imamo krizu već 35 godina? Zašto mi imamo krizu znanja od kad postojimo? I to je ključni problem, ja ne bih rekao da je krizu parametra, nego je kriza u znanju. I to je onaj, da kažemo, šlagvort.
i zašto je dobar uopšte digital i zašto sam ja danas ovde i mnogi od nas ovde, zašto smo u digitalu, zato što digital konačno donosi nešto što je revolucija u advertisingu i zašto se sve više i više para odvaju u Americi, zato što je konačno prestala prodaja magle. Znači sve nas iz advertisinga, marketing agencije, svega toga zovu nas prodavci magle. Mediji su pospešivači prodaje magle, to jest mediji imaju drugu maglu, oni prodaju gledanost, a mi prodajemo tu onda gledanost i ne znam, kreativne kampanje, tako da mislim manje i više zajedno radimo na prodaji magle, ali je i ljudi iz naše struke su rekli da je već znači, godinama je bila priča 50% novca se odveze za nešto za što nemamo efekte. E sad, digital je jako dobar za oglašivače, to je za proizvođače, jer kod digitala vi tačno znate, imate tačno korelaciju koliko se izvršila prodaja, koliko je to bilo relevantno ljudima. Imate zlatno pravilo u marketingu da imate dvosmernu komunikaciju. Vaš potrošač može da čuje, ali može i da vam uzvrati sa svojom preporukom. Ljudi koji se, tako da s jedne strane, na primjer retail i shopper marketing je jako bitan i u situaciji kad imate proizvođače, kad je kriza, to je ovo što se nama dešava, čisto da bi ljudi razumeli, zato što svi trče okolo i ne znaju šta se dešava. Mislim, to je sve, svako ko je jele malo čitao ekonomiju i pričao i zna šta je ono, ajde da spomenem i Čika Marksa, pošto to Čoban voli. Znači, Marks je davno... Prvi maj. Znači, Marks je davno rekao, najbitnija stvar je smrtni skok, to je prelazak robe u novac. I u doba krize je najvažnije nekome kada prodaje svoju robu, ne koliko je dobra kampanja, ne gde je bila, na kojoj televiziji, nego se to prodaje, se to pretvori u novac. Jeste da shopper tu marketing sada jako interesantan, jer i dolazi sve više i veće budžeta, idu shopper marketing, proizvod izložen, first moment of truth, potrošač dolazi, vidi robu ili promoci, vidi mi uzimo robu. I slična situacija sa, primjer, sa digitalnim kanalima gde imate online prodaju ili mogućnost preko pretraživača. Zašto su oni tako bogati? Zato što pretraživač nađete određenu robu, pa kupite i onda on dobije određeni procenat. Ono što je ovde vrlo malo ljudi govori uopšte o tome i o tehnologiji za to takozvano retargetiranje. Za mene je jako interesantan ovaj podatak za Crna Gora da ima samo 7% online-u, a Crna Gora bi morala da ima barem 30 do 40%. Zašto se bavi prodajom turističkih usluga? O tome oni moraju da prodaju te usluge ne u Crnoj Gori, nego van Crne Gore. Mi sada radimo za neke klijente iz neke strane kompanije koje posluju u Crnoj Gori. Najvažnija stvar je targetiranje i retargetiranje, ne znam, luksuznih proizvoda. Isto je za turističke agencije i za avio kompanije. Avio kompanije, turističke agencije i kompleksni se najviše i oglašavaju i prodaju u online. O tome ne zamislio je da budu u budžetima samo, ne znam, 7%. Što se tiče, sad opet te priče, ok, kao gde će tu da i šta će tu treba da radi agencija. Nije dovoljno samo da imate shopper marketing ili da imate online. Ako niste razvili brand, samim time ako je neki proizvod postoji, stoji na polici, ali ako ljudi ne znaju za njega, neće ga ni uzmeti u razmatranje da bi ga kupili. Tako da, kao što, mislim, što sam i započeo izlaganje, kriza je dugoročna, ali to je ta kriza znanja, to jest neznanje. Što više ljudi znaju, onda će bolje postaviti, da kažem, priču i za svoj proizvod, i za svoj blog, i za bilo što. Zašto su interesanti svi ljudi koji su ovde, koji imaju pojedinci, blogeri, male kompanije koje su, su jako bitne za nas, za velike, jer sa globalizacijom sve, da kažem, ove velike globalne agencije su ostale bez prihoda. Jer globalizacijom i ovim svetskim kampanjama, do sada da ne ređem za brendove, sav novac koji se daje za te kampanje ostaje u matičnim kompanijama, u New Yorku, Londonu, Düsseldorfu, bilo gde. Ali prodaja konačnog proizvoda se dešava, na primjer, u Srbiji, u Crnoj Gori, Bosni i Hrvatskoj. Da bi se taj proizvod prodavao, da bi ljudi uopšte ga uzimali i razmatrali, znači bitno im je mišljenje i potrošača i okruženja. Zato svako od ljudi koji ovde radi, koji piše, na primjer, nešto o nekom proizvodu, on aktivno radi faktički i za dobrobit tog brenda. I mi smo sad u početnoj fazi kad se, znači, još uvijek žele ljudi samo da se pozitivno priča o njihovim proizvodima, njihovim brendovima, ali to rade samo proizvođači koji u stvari
ne znaju šta je marketing. Opet, znači, imamo neznanje i sa strane klijenata. Njima je jako potrebna i ta negativna reakcija ljudi, jer negativna reakcija nije za to da bi se neko kritikovao. Negativna reakcija potrošača ka nekom proizvodu, u stvari treba da bude stimulans kako da unapredite proizvod. Isto i za TV kuće. Ja moram da te pitam. Ok, čiji zadatak je da edukuje klijente? Veliki klijenti, ok, oni se i sami edukuju, trude se i tako dalje. Ja pretpostavljam recimo da sedi sad neko u dvorani ovde, ko je došao da čuje šta to se događa na novoj energiji, ima neki svoj mali biznis, sad možda bi hteo da se oglasi na netu, nema pojma. Šta će on da radi? Ko treba? To sigurno neće država da radi, jel, da edukuje sada. Pa znate šta, prvo internet vam samo omogućava i samo edukaciju, to je da vi morate da imate neka osnovna predznanja ili barem da znate gde šta možete da tražite, a s druge strane onda se to i očekuje i od, da kažem, advertising agencija da imate odgovarajuće sagovornike ili u medijima da imate odgovarajuće saradnike, to je sagovornike koje mogu da vam pomognu. Ono što je jako bitno i šta donosi sada digitalizacija, dovodi do toga da smo svi faktički konkurenti jedni drugima i tu onda može da pobedi samo kvalitet. Zašto? Jer znači sada u digitalu svi se trude da dobiju taj tip budućih 50% tržišta. Tu su znači i konsultantske kuće od najvećih, McKinsey-a, Boston Consulting Group, svega toga, najveći mediji, najveće oglašivačke agencije, najveće medijske agencije, najveći mediji imaju već svoje kuće za digital. Kad imate tako puno učesnika, tu samo kvalitet može da pobedi. Tako da sam ja, ajde da kažemo, bez obzira na cijelo sve ove priče da mi starimo i to sve puno ljudi izlazi, na kraju cijel taj kvantitet dovodi do toga da će morati na kraju da pobedi kvalitet. Najbolje će da opstano, da. U tom svetlu, dakle, Ana Treća, ti si jedina koja ovde na neki način brani boje online medija. Nekako da nadovežem na ovo što je Marin pričao, kada smo se dogovarale i to mi je jako onako ostalo lepo zabeleženo, pomenula si, a to i jeste negde možda edukacija, jel? CRM, jel? I godišnje ugovore. Dakle, kada je u pitanju negovanje klijenta, to nije više ono, pošaljem ti ponudu, čekam šta ćeš da mi odgovoriš i tako dalje, nego je možda i taj domen edukacije negde uključen. Šta vi radite na tu temu? Evo ovako, ja ću se prvo nadovezati na Marinovo izlaganje. Mi edukaciju naše klijenta radimo sami, ali bukvalno sami. Kad smo shvatili da ljudi sa kojima radimo svakodnevno i da su to ljudi koji su iz naše branše, koje poznaju industriju koliko toliko, da njima treba da objasnite neke stvari do detalja i koje rezultate mogu da dobiju od toga, mi smo onda krenuli da radimo edukaciju sami, pogotovo za digital. Kakva im je bila reakcija kad ste ih recimo prvi put pozvali? Odlična. Odlična, jer vi ne pristupate ljudima danas sa edukacijom. Kad kažete edukacija, svi misle, sad vi nekog učite pameti. Ne učite ih pameti. Pričate s njima na istom nivou kao što ste vi to, kada ste vi ulazili u taj svet, morali da naučite. Znači, kažete vam, radimo to i to, radimo na taj i taj način, dobijete taj i taj rezultat za taj i taj novac. Mi nekako smo svi zaboravili u medijima, pri tome mislim na sve medije, da smo i klijenti, i agencije, i mediji, kao krajnji taj, jeli, ajde da kažem, kanal koji plasira tu neku ponudu, da smo svi u istoj čorbi, da smo svi u istoj utakmici, da svi radimo za isti cilj, odnosno za cilj da onom našem prvom klijentu bude dobro, da on postigne dobar rezultat, da on proda svoj proizvod, da njegova kampanja bude uspešna, da onda on posle toga dođe i kaže, ok, ja sam bio zadovoljan s tom kampanjom, ja hoću ponovo da radim s vama, jer ste vi njemu tako rešili problem. Rešili ste i svoj problem, niste samo rešili njegov problem, stvarali ste dugoročnu saradnju sa nekim ko ima pare. Danas ima malo manje pare, sutra će imati možda malo veće pare ako bude uspešniji. Još jedna velika prednost interneta je to što vi preko noći možete postanete veliki. I ako radite s malim klijentima, vi na taj način praktično ulažete u njega. I kad on postane veliki, onda ste prijatelj nekog velikog, ali ste prijatelji onog malog. Ali isto tako, ti veliki klijenti preko noći su postali mali baš zato što nisu poštovali te osnovne basic principe i komunikacije i međusobne saradnje. I negdje smo u biznis komunikaciji koju smo imali zadnjih, ajde da kažem, 5 godina kada je krenula čitava ta kriza, svi krenuli da komuniciramo
jako poslovno. Zaboravili smo onu personalnu komunikaciju, jer vi zaboravite da na kraju strane sa druge strane stola, onaj vaš pregovarač je isto tako čovek. Isto ima svoje probleme koje treba da reši i da zaradi neki novac, kao što treba i mediji, kao što treba i agenciji. Svima bi bilo bolje, jer para nema, ok, nema ih. Ima toliko, hajde da ih rasporedimo. Mislim, mi smo izdavačka kuća koja nema samo digitalno izdanje, mi imamo i print izdanje, imamo i magazinsko izdanje. Sjeli smo i dogovorili smo se, hajde ljudi, šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo? I onda smo osmislili strategiju za svaki od svojih divizija. Svaka divizija ima svoj plan rada na koji način da unapredi i da pristupi svojim klijentima, jer nije isti klijent onaj koji treba da se oglasi u nekom elu i na sajtu kurira. Znate, to su dva različite klijenta, različite su target grupe. Unutar kuće smo mi sedeli, mi smo sedeli unutar kuće, jer vi morate prvo da sredite probleme ako imate u svom dvorištu, da biste onda krenuli da pričate sa ostalima koje imate posle. Uz, onako skromne neke stvari koje mogu da kažem, Adria Media Group je ipak rastuća kuća zadnjih godinu, godinu i po dana, dve. Mi imamo rezultate, ali mi radimo. Juče je neko rekao, da biste postigli uspeh na internetu, morate da se oderete od rada. Da, istine, morate da se oderete od rada. U ovom trenutku zanimljivo je, hvala ti, u ovom trenutku zanimljivo mi je da moju dragu koleginicu Bebu Dragić, radili smo u nekom bivšem životu zajedno, pitam, Bebo, suština priče kao dobar imidž je ono bez čega se ne može zamisliti da će ti bilo koji oglašivač doći. Repozicioniranje, dakle, ako tako mogu da nazovem ono što je B92 preživeo prošle godine, je nešto što mi ne viđamo tako često na ovoj medijskoj sceni, bilo, znamo da je bilo čupavo i znamo da je možda bilo i bolno. S obzirom na to, ja bih te pitala, dok je trajalo, kako ste vi to komunicirali klijentima, velikim, malim, kako su oni primili to i šta je na kraju finale cele priče? Dobar dan svima. Da, Marina i ja se već dugo poznajemo i ovom prilikom te posebno te, dakle, pozdravljam. Pa činjenica je da ako krenemo od toga da je inteligencija sposobnost prilagođavanja, jedna medijska imperija koja se zove B92 podrazumeva web portal, podrazumeva televiziju i radio stanicu, apsolutno su bili spremni da se prilagode promenama. Promene su uslovljavale upravo advertising tržišta, odnosno klijenti i između ostalog, dakle, i budžeti, to jest novac koji je na raspolaganju, kako bi bismo mogli da poslujemo onako kako je to potrebno. Dakle, sama promena možda jeste, kao što si napomenula, bila neočekivana, možda jeste bila bolna. Kreće se u pravcu, ako pričamo o televiziji, komercijalizacije sadržaja, koja podrazumeva i dalje vrlo, vrlo respektabilnu i ekskluzivnu informativnu redakciju koja ne odstupa od svojih stavova. Dakle, vesti u 20 časova i vesti u 16 časova su i dalje u top 10 po gledanosti. Uveli smo formate kao što je Tema dana, u Večernje vesti, odnosno te centralne vesti, Kaži prst je u popodnevnom terminu. I dalje ne odstupamo od jake informativne redakcije, ali nadograđujemo sadržaj i program upravo nekim drugim formatima, hajde da kažem, gde najčešće i najviše ustupamo mesta satiri, odnosno popularnom Zoranu Kesiću i 24 minuta sa Zoranom Kesićem i grupom Newsnetovaca. Zatim Mićko Ljubičić je takođe naše, ajde da kažemo, novo staro TV lice koje je odnedavno zastupljeno na televiziji, emisiju. Ali koliko su klijenti bili spremni na tu vrstu promene? Sama činjenica da rezultati govore više od, dakle, prvo sam kontent, unapređenje sadržaja, zatim prebacivanje formata na 16.9, promena studija, pa samim tim i porast gledanosti je uslovio, zapravo, pretpostavljam, i pozitivnu reakciju oglašivača. Zašto? Zato što je činjenica da smo mi, dakle, u istoriji, odnosno B92 televizija je najgledanija. Prošle godine, zahvaljujući Noći šampiona, odnosno prenošenju kickbox spektakla, bili smo prva najgledanija komercijalna televizija. Dakle, to se nikada nije desilo
na B92. Isto tako, ako se napravi paralela između 2013. i 2014. Ukoliko pričamo o sezoni, dakle septembar, jun, porasla je gledanost neverovatnih 49% na dnevnom nivou i čak 51% u prime time-u. Sama statistika govori dovoljno za sebe, kao što rekoh, uz unapređenje sadržaja, a opet ne odstupanje od kredibilne informativne redakcije, i pretpostavljam da je to ono što je definitivno odlučilo oglašivače da investiraju kod nas, pritom da ne zanemarimo činjenicu da je publika B92 visokointelektualna publika, dakle visokog obrazovanja, 49% muškaraca i 51% žena, visoki platežnih moći, i sama ta činjenica je što, dakle, je bitno klijentu, a to bolje mogu da kažu kolege koje se bave prodajom, da požele da investiraju, dakle, u takav medij. Drugim rečima, i dalje vam se veruje. E sad je trenutak da ja pitam Anu, kao što smo se dogovorile, jedno krajnje jeretičko pitanje, pošto stijelo ovde su svi digital, jel? Dakle, kada se vratimo na ono što je Predrag pokazao, da je Srbija jako stara zemlja, da nema baš ne ono briljantne podatke vezano za prosečnu platu i ostale stvari, ja bih tebe pitala koliko zapravo prosečan, ali pazi, naglašavam, prosečan stanovnik Srbije veruje nečemu što se događa na netu, pa samim tim i oglašavanju. Ja znam da je to pitanje od koga se svi ono diže im se kosa na glavi. Zašto to pitam? Zato što televiziji u ovoj zemlji, ja mislim da smo mi još negde u televizijskom dobu. Ono što se nije pojavilo na televiziji, ne samo kao informacija, nego možda kao i reklama, poruka, to se jednostavno nije dogodilo. Da li vama to prolazi kroz glavu? Izvinjavam se, moram da pitam. Ne, nije problem. Mislim da prosečan srpski potrošač veruje svemu i ne veruje ničemu istovremeno. Znači, to je negde kontradiktornost sa kojom se mi svi suočavamo. Znači, apsolutno toliko puta prevaren, toliko puta slagan od svih subjekata, svih činioca koji šalju u bilo kom trenutku bilo koju poruku, on prosto negde i svesno i nesvesno, svaki Srbin ima ideju da bilo koliko pokušava bilo šta da mu kaže, zapravo pokušava da ga prevari i da na neki način ispriča svoju priču, a da on tu negde mora da pokuša da napravi, da se samo predeli šta bi to bilo tačno, šta bi bilo netačno. E sad, i tu sad dolazimo u stvari do te razlike između nekog tradicionalnog medija i nekog digitalnog medija. Kod tradicionalnog medija mi smo tu imali tu jednostranu komunikaciju gde prosto svaki proizvođač, svaki brend može sebi da dozvoli da snimi tu fenomenalnu reklamu, da kaže i ispriča svoju priču na svoj način i da se ta komunikacija završi na tom nekom billboardu. U stvari sad, da li je on televizijski ili je klasičan neki out of home medij, gde smo mi poslali neku poruku, predstavili se na određeni način i komuniciramo tamo sa nekim no name-om koji ima ili nema mišljenje o tome kako smo mi poruku poslali, to je jedna stvar, a s druge strane sa digitalizacijom koja nije još uvek na potpuni način, ne mislim digitalizaciju ovu televizijsku, nego sa dolaskom digitalnih medija, mi imamo konačno tu interakciju koja treba da nas vrati na ono što marketing u suštini jeste, što je Marin pomenuo. Znači, mi sad zapravo imamo interaktivnu priču, imamo nekog drugog koji ne samo da hoće i može da odgovori, nego zapravo može to vrlo lako da uradi korišćenjem jednako masovnog medija kao onaj medij koji smo mi platili da plasiramo svoju poruku. Što će reći da mi marketari moramo da se vratimo na ono što marketing izvorno jeste, da krenemo da razmišljamo o tom marketing miksu, da krenemo da razmišljamo o tome šta je naš proizvod, jer bilo koju karakteristiku, bilo koje obećanje koje smo sada mogli lažno da damo, nas sada može bilo nema. Koji ovaj sa pet, ako je možda ima, nema ovaj koji, svaki peti koji nema osnovnu školu, opet može toliko da se obuči na internetu da napiše svoje vrlo, vrlo prost komentar i da obori jednu možda milionsku kampanju sa tim nekim viralnim širanjem nekog svog word of mouth. Znači, prosto vraćamo se tome da moramo da se bavimo svim onim karakteristikama proizvoda
koji zapravo potrošač kada ga kupi i kada ga doživi moraju da budu u saglasnosti sa onim što smo mi o tom svom proizvodu rekli. Drugo, zašto je sada tu u celoj toj priči digital bitan? Zato što moramo da budemo u trenutku, znači nisu više 3, 4, 5 meseci, ako smo spremni da se uključimo u digital i da budemo interaktivni, mi realni ljudi koji vodimo svoje brendove i svoje biznise, moramo da budemo spremni na brzinu tog medija i u realnom trenutku da odgovaramo tim potrošačima koji imamo zamerke. Znači, nemamo više vremena da strateški promišljamo i razmišljamo pa da za 3 meseca se vratimo sa nekom kampanjom, nego moramo u tom trenutku kada se priča i kritika dešava, da imamo odgovor na to pitanje. I svaka laž u tome se vidi. E sad, naravno, ako se vratimo na ove tradicionalne medije, tu je priča potpuno drugačija. Mi tu imamo sada, naravno, različite target grupe, različitu publiku. Imamo jednu Pink televiziju koja ima taj najskromniji, znači onog svakog četvrtog sa osnovnom školom i onog svakog petog bez osnovne škole, kome je potrebno uveravanje da je na pravom mestu, da tu treba da veruje, da gleda najgledaniju televiziju, da se uklapa u većinu, da je prosto ta priča koja se prati. Znači, u tom tradicionalnom mediju, znači, dodatni deo čitave te uređivačke politike jeste na tome da oni pokušavaju da kažu, ljudi, verujte nama, a ovaj digital je negde protiv teža tome. Znači, pričajte sa realnim ljudima, razmenite iskustva sa realnim konzumentima tih proizvoda i hajde da pričamo o tome šta su proizvode i usluge i kako oni u realnom svetu, van televizije, van advertising smisla tog našeg proizvoda, zapravo izgledaju. I mislim da oni klijenti koji prepoznaju i vrate se toj priči na taj način, znači hajde da budemo pametni i da ne pričamo nešto što će biti provaljeno, znači da tako nešto na kraju balade mora svima da donese rezultat. Hvala ti. Ana, pitanje jedno za tebe. Znači, ok, digital decision makeri, ono što je meni jako zanimljivo, kao što rekoh malo pre, sve se da izmeriti i na netu, to je jako dobro dok su podaci dobri. Međutim, ono što se stiče kao neki utisak sa strane, da bez obzira na podatke koji postoje, na rejtinge, na gledanost, na visitors, u jednom trenutku jedan čovek, ne mislim na ovog koga Kesić stalno pominje, jedan čovek po nekom svom nahođenju odjednom donosi odluku o usmeravanju marketinških sredstava. Pozvaću se na Ivana, on je fantastičnu, lepu epizodu ispričao, sve nije moglo do trenutka dok se on sa svojom suprugom nije pojavio na naslovnoj strani Glorije, onda je klijentova žena rekla, jao, baš su slatki, što ti ne bi radio nešto sa njima? Dakle, proces odlučivanja, imamo tolika marketinška sredstva kolika imamo, kako bi to trebalo da izgleda? Pa, između toga kako bi to trebalo da izgleda i kako to izgleda, tu uvek ima ovaj nekog disbalansa. Lufta. Da, nekog malog međuprostora. Ali, hajde da ovako podelimo, neko je već na konferenciji, ja mislim pre 2 dana spomenuo dva modela odlučivanja. To je investitorski i menadžmentski model odlučivanja. Dakle, vi imate moment da, hajde svi lepo priznamo sebi, mi živimo na Balkanu, gde je najvažnija jedna jedina stvar, a to je ego. Dakle, svi mi polazimo od sebe, od onoga šta mi volimo, šta mi želimo i vrlo smo subjektivni, hteli to mi sebi da priznamo ili ne. Dakle, sedimo uglavnom i kad razgovaramo, ne znam, kada ja kao klijent razgovaram sa agencijama, sa bilo kim od ovih ljudi koji su učesnici za stolom, znači mi sedimo jedni preko puta drugih, ne shvatajući da moramo da sedimo bukvalno ovako kako sedimo i sada i da je preko puta nas neko kome, recimo, direktor marketinga treba da objasni neku kampanju uz pomoć agencija, da što bolje prezentuje da bi neko rešenje zaista bilo prihvaćeno. Tu je ključ zaista edukacija. Ja bih sad ovako postavila pitanje i publici i kolegama ovde, koliko vas koji predstavljate agencije ste uputili mail, poruku, poziv vašim klijentima da dođu na ovu konferenciju? Da li iko? Evo ja ću vam reći. Dakle, ja sarađujem sa, ne znam, 5, 10 nekih agencija različitog profila. Niko nikada. Dakle, niko nikada mene kao klijenta, uglavnom sam bila klijent, nije pozvao na neku konferenciju. Ovo su mesta koje su fenomenalna da
neki decision makeri, neki direktori marketinga ili direktori nekih drugih sektora nauče više. Ako ne znaju više, ne mogu da odobre neka sredstva. To je ključ. Ja sam sinoć razmišljala o tome kao šta bih mogla da dam da bude zaista neka dodatna vrednost i sebi sam zapisala tri neke poruke. To je znači da nedovoljno komuniciramo, ne ulažemo jedni u drugi i ne delimo znanja. Svi se plašimo da podelimo neko znanje sa onim drugim, jer kao onda će taj neko drugi da uradi to i onda agencija to neće moći da naplati. Nije tačno. Mali broj kompanija može sebi da priušti da zaposli ljude koji će se time baviti. Sebi treba da, kao agencije, treba sebe da posmatrate kao eksterna marketinška odeljenja, kao veliku, veliku podršku direktorima marketinga da što bolje prezentuju određenu kampanju ka ljudima koji nisu iz marketinga. I to je po meni neki ključ. Da li ima odlučivanja, meni se ovo ne sviđa, osobe koje nije iz marketinga, a donosi odluke, naravno da ima. Tu je velika uloga nas, direktora marketinga, da odbranimo svoju profesiju i da nekad rizikujemo možda poziciju i da nekad, mislim, jako je teško, svi smo svude kriza, svi su u problemu, nema dovoljno posla za sve i svi se često trudimo da... Ali seti se Lazara Džamića i njegovog predavanja. Jeste, da? Vratimo se na Lazara Džamića, dakle ako... Sad govorim tu o sebi. Dakle, ako ja ne odgovorim na mail kad meni kolega pošalje koji iz nekog sektora, koji prosto samo treba da mi napiše da li su svi podaci koji stoje na nekom vizualu tačni, on meni odgovara, meni se ovo ne sviđa. Ako ja u tom trenutku ne odem na reply to all i ne odgovorim, dragi kolega, moje pitanje je bilo upućeno u delu koji vi vodite. Dakle, nije bilo upućeno tome da li vam se dopada ili ne dopada dizajn. O tome možemo da razgovaramo kad se deo neke fokus grupe, kada predstavljate ciljnu grupu i onda kažete meni se ovo sviđa ili mi se ne sviđa. Dakle, puno kompromisa i previše straha i previše želje da očuvamo naše pozicije, a samim tim urušavamo i tržište i klijente, zbunjujemo klijente. Kad kažem klijenti, ne mislim na nas kao klijente kompanije, već na neke kupce, nazovimo klijente kupcima. Pošto je čovek ustao već, to znači da smo to mi znači pri kraju. To znači da imamo rezultate Tesla Tablet ankete, pa da ste svi tu da malo prodiskutujemo o tome. Aha, evo pitanje, kada biste imali svoju proizvodnju kolača, gde biste reklamirali? Neko je gladan, jel tako? Pa mislim da je neko gladan, vreme ručka, tako da ajde, evo da vidimo, ajmo ovako, Facebook 63%, idemo od najvećeg. Food blogovi 57, nešto više, 57,9, internet portali 45,6, specijalizovani gastro magazini 31,6, lifestyle magazini 28%, TV 17,5, dnevne novine 12,3, nešto drugo 12%, flyeri u sandučićima 7, billboardi 5,3, radio 1,8, eto da prokomentarišem ovo. Apsolutno, Marija. O, znači, opet smo skočili. Izvinite, stvarno moram da vas prekinem. Prvo, mi smo ovde mnogo dosadni. Ja vidim ovde ljudi izlaze, znači, mi nekako pričamo i ne dolazimo do suštine. Vi ste sada rekli, kad bi mi imali neko, kao kad bi proizvodili kolač, o kojim kolačima vi pričate? Od dva čoveka koje uzme muti nešto i hoće da oglašava. U tom slučaju mu treba zaista samo Facebook stranica. Ukoliko vi imate neku proizvodnju koja zahteva nešto ozbiljnije, onda morate uključiti druge medije. Mi možemo pričamo ovde o nekim malim, bizarnim preduzećima i onda možemo se oglašavamo našim Facebook stranicama, uz dužno poštovanje. Ali ajmo da imamo šta mi hoćemo. Hoćemo ovde pričamo o tom nekom kolačiću ili ćemo pričamo o nekoj industriji kolača. Sad mi recite šta ste hteli sa ovim. Upakovane krem bananice. Pa... Evo ovako. Recimo, neka bude industrija automobila, ali to je potpuno svejedno ovim ljudima koji su odgovarali na anketu. Recimo, otvaramo, imamo proizvodnju najnovih, najboljih automobila, gde bismo stavili to u anketi? Mislim da bi rezultati bili potpuno isti. Ako pričamo. Ne, nemam ja. Tamo posto. Ovo je ono filozofsko pitanje, ko sam ja u stvari, ko smo to mi. Uzmi mikrofon, Marija. Ali,
Evo recimo, možda je to problem ovo pitanje, možda je loše postavljeno pitanje. Imaju najbolje automobile. Dobro. Znači, evo Marin Šimurina. Dobro. Znači, nema šanse da će ta neka industrija, znači, nas petoro se ovde našlo na Koponiku za 1. maj i seli razmišljamo šta i gde ćemo to da oglašavamo. To se stvarno zna. Ok, postoje neke nijanse. Zna se koji proizvod na kom mediju oglašavate, do koje publike, putem kog medija stižete, jer sada zaista ispade da su tradicionalni mediji bili neko prodavanje magle sve ove godine, pa sad ste došli vi s Facebooka da nam kažete da smo mi prodavali maglu. A svi smo živeli od te magle jako dobro i ti klijenti koji su sada u krizi. Znači, to nije tačno. Ali, vi možete sada da kažete taj vaš kolačić koji hoćete da pravite, ne znam kakve su vam ambicije, imat ćete rezultate na Facebooku, ali u industriji nekoj, kako vam kažem, i taj Bambi, i grisine raznorazne, i Marbo, zna se da se reklamiraju i koju podršku prate određeni mediji. Znači, prosto radi se o redu se veličine. Tako znači, je. Hajde moramo da završi. Znamo šta nam je cilj. Jasno. Ako je cilj 1000 eura ili milion, to je velika razlika. Meni je uvek milion, izvinite. Potpuno se slažem. Ajmo kraj po jednu rečenicu ili poruku bez koje ne biste voljeli da se raziđemo na ručak. Ana. Jedemo kolače. Milion evra i to je to. Da, pa evo, da se nadovežem na Mariju, apropo rezultata, dakle, zadatak za nas kao klijente, dakle, za direktore marketinga i za kompanije jeste da svoje rezultate i naše interno znanje delimo što više sa agencijama i sa medijima takođe, da bismo znali kome prodajemo te kolačiće i koliko zaista možemo da potrošimo i koliki naši realno budžeti treba da budu. Dakle, postoji nešto što se zove udeo troška u nekom proizvodu, u nečemu, dakle, vi morate da zaradite i da biste znali koliko ste zaradili i kome se obraćate, dakle, vi tačno morate sve te podatke da imate i da ih vratite nekoj agenciji, da oni znaju gde su. Da sledeći put, ako su kod vas pogrešili, ne pogreše i na sledećoj nekoj kampanji, eto, to je neki moj zaključak. Izvini, imam samo jedno pitanje iz publike, je li može? Pa nastavljamo, da. Evo samo, gospođa. Dobar dan, ja sam Ivana Jevtić. Samo glasnije. Je li me čujete? Sad je okej. Okej. Ja sam samo htela da prokomentarišem, meni je žao što ste vi, gospođo iz, ili gospođice iz televizije, toliko sentimentalno i lično shvatili priču o digitalnim medijima i televiziji. Televizija definitivno je jako moćno oružje u Srbiji, u svakom pogledu, pogotovo s obzirom na statistiku koju je gospodin iz Ipsosa izneo. Niste prodavali maglu, ali isto tako smo se nekad vozili vozovima koji su išli 30 na sat, pa smo se opet prevozili. Znači, televizija nije ugrožena i nemojte se brinete oko toga. Mislim samo da ovo pitanje o kolačima je u stvari super pitanje. Mislim da je naš problem u stvari to što mi sve izlažemo nekom relativitetu. Ništa nije relativno. Kolač je kolač. Da li je to kolač od čokolade, banane i toga, to se posle bavimo time kad budemo istraživali tržište, je li tako? Ali generalno ovo što smo sad videli na ovom istraživanju jeste u stvari nešto što može da posluži ljudima koji žele da prave kolače. To gde treba da se obrate. Jer ja kao čovek koji ne jede kolače sam rekla da ću recimo da bi se možda i oglašavala na Facebooku. I to je nešto što treba svi da ponesemo odavde. To je više samo malo ovako neka, kažem... Ja nisam uopšte skeptična, niti ugrožena. Hvala vam na sugestiji, ali mislim da sam bila dovoljno jasna da moramo znati cilj i šta mi hoćemo da postignemo, pa onda na osnovu toga koristimo medije. I nemam nikakav problem da se nešto reklamira na Facebooku, vrlo podržavam, smatram da je odličan način reklamiranja, ali moramo voditi računa koji su nam krajnji ciljevi i koji mediji koristimo kada u postizanju tog cilja. Absolutno. Samo je to bio. Molim te samo, baby, samo poruka za kraj. Pa kao osoba ispred komunikacija,
Htela bih samo da podsjetim sve da je komunikacija izuzetno važna, kako eksterna, tako i interna, kako unutar kuće, tako i komunikacija ka spolja, i da je definitivno neophodno, htela si da pitaš pa nismo stigli, da li je bitno i da li bi trebalo komunicirati saopštenje o gledanosti u javnost. To su neke televizije koje nisu B92 počele tu tradiciju. Mislim da klijenti sami u dodiru sa prodavci ima, dakle, iz određenih kuća, znaju sve parametre gledanosti. Molim? Komunikacija je suština. Ja ti ne pridržavam taj bebo. Ja ne imam da. Marina. Mislim, posle sve ove priče o kolačima, ja se setih ove te legende o francuskoj kraljici, pošto je usred krize rekla šta će, mislim, narod nema hleba, nema hleda, pa dajte im kolače. Tako i mi je ovde za malo da izgubimo glave zbog kolača, kako se, molim vas, nemojte da gubimo glave. Moja jedna rečenica, znanje, znanje i znanje, znači, jer znanje kod oglašivača vodi ka lakoj, da kažemo, i brzoj komunikaciji sa medijima i sa ovim potencijalnim potrošačima. S druge strane, ista je stvar i kod proizvođača. Znači, ključni naš resurs ovde je znanje. Ja kažem, znanje stvarno ne bih više da zadržavam, jer bih ja mogao da pričam ne satima, danima, mesecima. Još jedna konferencija. Da. Mesecima o consumer disposition funnelu, brendovima, o AIDA modelu koji je započeo bio malo pre Stanković, Havaršetov modelu, višestrukim ličnostima unutar target grupe i svega toga. Tako da, kad napravite jednu konferenciju koja će trajati jedno 3 meseca, onda mogu zovite da budem me. Jedan jedan. Zovite me ovdje. Ana? Pa ništa, ja bih ponovila ono što sam rekla na početku. Dajte da radimo zajedno. Jer ako rešimo jedni drugima problema, svima će nam biti bolje. Nije to neka velika filozofija. Moramo da naučimo svi klijente da content marketing nije više razmišljanje out of the box, da je to stvarnost. I da to možete iskoristiti, da to može za jedan dan da on donese između 20 i 100.000 klikova. 20.000 klikova. Content is the king, da. Znate, prosto, da, kolače možete prodajete na internetu, slobodno dođite, mi smo radi da prodajemo kolače na internet, nemamo ništa protiv. Radi smo, prodajemo i čokolade, i torte, i sve ostalo. Isto tako možemo da prodajemo i tešku industriju, ali nemamo problem i da ta teška industrija ide tamo gde treba da bude. Znači, svako ima svoju ciljnu grupu i svako ima mesto gde je ta ciljna grupa. Ja ne mogu da prodam nešto ako nemam ciljnu grupu koja to treba da prodam. Hvala ti. Znači. Završni udarac. Evo, ja da kažem, znači, mislim da je ovo trenutak da se konsolidujemo svi, da je trenutak za preživljavanje i razmišljanje šta i kako dalje, da ne može bez medija, ne može bez agencija, ne može bez klijenata, ne može bez televizije, ne može bez digitala. Mislim, prosto, znači, moramo svi zajedno da sednemo na isto mesto u isto vreme i da razmislimo o tome šta pokušavamo da postignemo, kome pokušavamo to da prodamo, koliko para imamo, i onda da svi zajedno razumemo na koji način najbolje možemo da ih rasporedimo, tako da svi preživimo ovo vreme u kome trenutno radimo. Hvala. Hvala vam puno.